Na čemu zidam crkvu, na čem? Na steni, pesku ili blatu? Liči li strašni angel s mačem, sudi mome ili bratu? Na mostu među obalama, zbunjeni krvav od svog lanca, koga ću noća sresti sama, ubicu ili dobrog stranca? Gospode, znam ti klicu čudnu u svem mom dobru i u kvaru, jer ogledaš se u meni u dnu, kao nebesa u bunaru. Senka je tvoja dan što zari, a ja te tragam u čas svaki, o Bože, uvek nejednaki i drugčiji u svakoj stvari. Hoćeš da saznam duhom holim, sve zamke putem zlim i pravim, izdajstvo druga koje volim i laž u sreći koju slavim. Ali ja stojim srca prazna, za svaku tajnu zla i dobra, ruku je moja snašla kazna za plode koje i ne pobrah. Iskušitelju, pun sam straha, po bespuću i blatu stida, smrzavam od tvog toplog daha, u tmi bez svesti, zlu bez vida. Ali sam nevin, jer ja stradam, i čist, jer čekam dan otkrića, i novorađan, jer se nadam, i pijan, samo od tvog pića. Hulim u misli koju rodim, a tobom trepte moje strune. Ne vidim puta kojim hodim, ali su oči tebe pune.